I mene Sanja pita ovim rečima, te nije malo blam zbog svega ovoga? Ja ne znam šta da je odgovorim. Gledam one ljude. A šta da gaš? A te nije malo blam da pitaš mene, ili me blam? Ona, oni gledaju te mene... Te nije blam da zoveš prostitutku, ja mislim. Pa ona je znamenom. Neću još, ne, meni je Sanja, sam nju voli, majke me nju gotima, kapiram, to je njen posao, razumeš? Ali... Ja gledam u njih, oni u mene. Ja u Kiju, Kija u mene. Ja u Sanju, Sanju u mene. Ja ovako, zanemela. Znaš šta da kažem? Šta da kažeš? Boli te, boli... A ja sam odgovorila ovako, rekla sam... Ne, pitala me da te nije bila sramota, da te nije sramota, kao sam rekla... Ranije me bila sramota, ranije sam uporno sebe krivila i govorila i sam povredim. Ranije me bila sramota, ranije sam uporno sebe krivila i govorila i sam povredim. Rekao, ali svaki put kad to pomislim i onda pogledam u njega pored sebe, u njegovo prelepo.